drugari, vreme je za priču za laku noć. Imamo jednu posebnu priču večeras. To je priča o dve sestre koje su bile pohlepne. Da li vi znate šta znači ta teška reč pohlepna? Da. Šta, Danilo? To znači kad je neko bezobrazan, kad on uvek uzme najveće parče. Upravo tako. I kad laže, kad krade. Dobro. Kad hoće da mu se sve učini, da ima se najbolje, najlepše, da niko nema bolje od njega, da mu niko ne uzme ništa. Dobro. On uvek hoće da mu se to uradi. I on kao da je car, kao da je car, kao da je car. Dobro. Ove dve devojčice su bile pohlepne. Znate šta su radile? Čule su da mama ide u nabavku. Jel vi volite da idete u nabavku? Da! To je lepo, onda možete da kupite šta volite. I ove dve devojčice su razmišljale da one u stvari pošalju mamu da ide sama u nabavku, a da njih dve ostanu u kući. I onda su smislile jedan plan. I rekle su, mama, ajde ti idi lepo u nabavku, a mi ćemo da ostanemo kući da napravimo jednu tortu od karamele. To je jedna prelepa torta. I znate šta je onda bilo? Kazale su, ajde da napravimo tu tortu dok mama se vrati da bude skroz gotova. Imali su jednu kucu, taj kuca se zvao Rex. I Rex je volao da se igra tu sa njima. I mama je kazala, a jeste vi sigurne, devojčice, da ćete da napravite tu tortu bez problema, bez mene? Samo ti, mama, slobodno idi. Nas dve ćemo da napravimo tu tortu bez problema. I mama je otišla i njih dve su gledale, tamo je bilo puno stvari u kuhinji. Šta da iskoriste toga? Ova je rekla, treba sigurno šećera. Pa koliko treba? Pa ne znam, moramo da... A koliko treba ovoga, koliko treba onoga? Nisu baš bile sigurne. Onda su brzo u jednoj fioci našli knjigu sa receptima i onda su listale. Starija sestra se zvala Ana, a mlađa sestra se zvala Maja. I Ana, pošto je znala da čita, ona je čitala svojoj sestri, sad stavi šećera. Kaže ona, a koji šećer? Ima beli šećer, ima smeđi šećer. Kaže ona, pa stavi ovaj smeđi šećer. Onda su došli, pa treba sok od limuna, pa treba ovaj sastojak, treba onaj sastojak, ređali su jedan po jedan. I na kraju nastala je prelepa, prelepa torta od karamele. Nekako one to nisu baš vešto kao mama, ali za njihove sposobnosti to je bila odlična torta. I onda, znate šta su onda htjele da urade? Htjele su da pojedu, da probaju, da vide kako izgleda ta torta. I taman su uzele kašike i da krenu na ovu tacnu da jedu. Iz tacne nisu htjele ni u tanjir da sipaju, pravo iz one tacne su krenu. I taman da zahvate, vidjeli su drugaricu Marinu i njenu mamu kako se penju na stepenice prema njihovoj kući. Gde baš sad? Znate kako je ta Marina proždrljiva? To su one mislile. Gde je sad baš našla da dođe kad mi treba da jedemo ovu tortu? Šta da radimo s tortom? One se već penju i njih dve, kaže Ana, Maj, svojoj mlađoj sestri, uzmi ovu tortu, odnesi bilo gde je sakri. Pa gde da je sakrije sad? Ne znam, nosi je bilo gde, ona je trčala po kući i ušla u spavaću sobu i misli gde da sakrije. Stavila je na pod, na tepih i gurnula ispod kreveta, izašla iz sobe i u to je ušla Marina. O, ćao Marina, dobro je što si došla. Jer su bile iskrene? Ne. Ma jok, kakve iskrene. Pretvarale su se skroz. I ušla je Marina, drago nam je što si tu, onda su pričale s njom, a dok su pričale sa njom, a ovde u stomačiću ima ovako vrtilo, vrtilo i pomalo skakalo od nervoze, šta su čekale? Čekale su samo da Marina ode i da uzmu svoju tortu i da je pojedu. Marina je kulturno sedela jedno vreme i njena mama i onda su rekli, dobro, Ana i Majo, vidimo se, doći ćemo drugi put. A one su rekli kobojagi, žao nam je što odlazite i tako dalje. Međutim, u stvari su se jako radovali. Znate zašto? Jer su jedva čekali da trknu ispod onog kreveta, da dohvate tortu i da je sliste. I znate šta je dalje bilo? Ulazi Maja ispod kreveta, u sobu ulazi i gleda ispod kreveta, a ispod kreveta nema torte. Ulazi Ana i kaže, hoćemo Majo da jedemo tortu, gde je, vadi je brzo, ne mogu više da čekam. Ne znam gde je torta. Pa kako ne znaš gde je? Zar je nismo stavili tu ispod? Pa jeste, stavila sam ispod, ali sad je nema. Ma kako nema torte? Mora da je ispod ako si tu stavila. Nas dve smo same u kući.
I ona se sagla ispod kreveta da vidi, nema torte. Ona se sagla još skroz i legla na pod. Kad? Ona je zaboravila da u stvari nisu skroz same u kući. S njima u kući je bio i Rex. Rex. Kuca Rex je bio s njima. I kuca Rex je ovako... Kako kuca liže? Tako liže se. A tacna je bila kakva? Lepa, kao oprana. On je skroz olizao. Celu tortu je pojeo i olizao tacnu. Tako da njima ništa nije ostavio. Ove dve devojčice su bile pohlepne. To je prava pohlepa. Nisu htjele da podele. Da su Marini i njenoj mami odsekli jedno parče torti da su poslužili, jel bi se Marina radovala? Da. Pa kako da ne, i njena mama. I još bi njima ostala. A ovako, zaključujemo iz ove priče da je pohlepa jako loša. I kada smo škrti, onda ne ostane ni za nas, ni za ove druge. Ne znam za vas, ja sam jako sanjiv. Ćemo da spavamo, dečice? Da! Ajte, laku noć, lepo spavajte. Uf, to je lepo.